stvarno prethodnih 20 godina ugrožava, kao što je ministar malo pre rekao, i ove ljude što žive ovde i saobraćajnicu koja je žila kucavica prema Bajinoj Bašti. Stvarno, opet kažem, nadam se da je došlo vreme da se to završi. Bar mi ova vlast tako deluje da će tako biti sad. Da ne budu predizborna obećanja, nadam se da nisu.